Tom ulicom. Moja gošća Aleksandra Slađana Milošević. Da neće možda da ti dođe i Slađana. Hi. Ja sam seksi. Sve se mogu. Ja sam seksi. Što kažete na to svi? Kad se kaže balkanska, jel imate neku asocijaciju? Kaldrma. Jel to onako na prvu asocijaciju? Prva. Kaldrma. Lofter. Prva dama jugoslovenskog rock'n'rolla. A kolege su 70-ih i 80-ih pisale i ovako. Slađana Milošević, heroina rock'n'rolla. Prvi ju rock vamp. Čupava punk amazonka. Venera ju rock scena. Ja sam rođena na usred Beograda i uzori rođena sam u Narodnog fronta, znači vrlo blizu. Da. Ali i kad sam odlazila, vraćala sam se uglavnom avionima ili vozovima, retko vozovima, ali najviše kolima. Ja sam nomad, ja se selim po celom svetu, ali moj kraj je Dedinje. Aha. Originalni. Odašla sam. Odatle i moj deda čak. A... Iz iste ulice sa gornjeg ćoška. Znači, koja je generacija u Beogradu? Četvrta. Četvrta. A jesi se interesovao nekad koren i odakle su ti Miloševići došli? Da, kako da ne, kako da ne. To je jako komplikovana priča. Kada bi nas videli, dobacivali bi nam, srećan ti rođendan. Žele bube i ptice, i njima je srećan dan. Srećan ti rođendan. Ja sam većinu svog života provela na putu i van Jugoslavije. Ja u stvari imam vrlo malo beogradskih prijatelja, nisam imala vremena za to. Od 360 dana u nekim godinama sam, 365, ja sam 360 bila na putu. Tako da, dokumentovano, jel? Tvoje gošće uvek intervjuišem u lepim ili njima omiljenim kafanama. Slađana Milošević nije ni pošto htela da uđe neki kafić, kafanu ili restoran. Insistirala da to bude galerija fresak. Pa zato što nisam čovjek tog ambijenta, ne pripadam tom prostoru nikako. Pripadam klaviru, pripadam umetnosti, pripadam duhovnosti, pripadam svim elementima koji nas trenutno okružuju. Ali postoje neke kafane u Beogradu koje ste ipak voljeli? Ne. Ne volim kafane, ne volim kafiće naročito. A diskoteke volite? Volala sam akademiju, to je moje mesto, sam zasnovala to mesto. A da li je ju rock Venera ikada u kafani ili na svadbi zapevala neki narodnjak? Verovatno jesam. Koji? Ali ne za mikrofonom, ako to... Nego onako za stolu. Malo kod drugi ljudi peva. Ja ne idem na svadbi, nikada. Nikada nisam bila na svadbi. A koji narodnjak ste opeva? Pa ne znam. To kad drugi pevaju, možda ja onako ako znam dve, tri reči. Ali ima neki divni, moja mama je fantastična. Moja mama je bila inače solista u Abraševiću, ona je jako lepo pevala te stare pesme. Ja volim one pesme iz istočne Srbije, one onako što su razvučene, spore, što onako zvuče keltski, irski. Dimitrije, Stine Dmitre ili Kaleš Breanđe, ali to stvarno treba jako, jako lepo pevati. To zaista treba znati. Uopšte volim, tu muziku volim, koja dolazi sa te neke mirnoće, iste neke mirnoće, jako mi se dopada taj deo tog našeg etničkog nasleđa. Ne volim ono sitno malo, to ne volim mnogo, to je zanimljivo, igrala sam kola, igrala sam kola, da. Čak sam bila u sekciji folklorne kad sam bila klinka. U to vreme u Beogradu su se pravile žurke o kojima se i dan danas ispredaju legende. Evo kako je sa jedne od njih za televiziju Beograd izveštavao Drago Škalajić. A ovo je jedan par iz ruke kroz nedavnu žurku koja je okupila oko 1000 zvanica. U pitanju je uobičajeni, tipično beogradski izraz vedrog i raskalašnog inata, nedaćama, ali
ova žurka ipak zaslužuje pomen jer je tu taj inat poprimio karakter konkretnog programa. Naime, žurka je održana u jednoj napuštenoj zgradurini u Karađorđevoj ulici, dakle u najdepresivnijem i najmračnijem delu Beograda, sa ciljom da se žurkom oživi taj deo grada. Beograd je neuništiv. On poput uspravnog mača odoleva svim talasima istorije, svim katastrofama. Beograd posjeduje neku tajnu energiju vitalnosti koja privlači druge energije poput one koje je nedavno zračila grupa Film uz nezapamćene ovacije mladog Beograda. Priča o korenima Slađanine porodice teče ovako. Ovo su predanja iz porodice, ja ne mogu da neka se mogu potvrditi, neka ne. Jedni su došli iz nordijskih predela do Trsta. Onda su od Trsta došli do Dubrovnika, od Dubrovnika do Knina, pa u Srem, na carskom konju. Bili su tu, dodeljena im je zemlja, u onom starom vremenu, jer car je dodelio zemlju i carsko konja i tapiju na zemlju. To je nekada bilo stvari plemiške titule, tako se tada dodeljivala zemlja. I koliko god zemlje je mogao da raskrči moj deda, Čukun deda, u stvari imao je pravo na nju i da uzme onoliko radne snage kmetova koliko je mogao da uposli. To je jedna strana. Druga strana je sa Kosova, od našeg junaka Orlovića Pavla i dalje potomaka takođe jednog poznatog hajduka, neću sad da pričam namerno o tome. Zašto rekite meni? Pričat ćemo drugi put, pisat ću o tome. koji se na kraju nastanio u Dalmaciji, u Sinju. I tu je imao od sinova Vulića i Milića, sad vi znate ko su. Imao je, obe grane su se nastavile i Vulić i Milić i dalje postoje. Moja mama je Vulić i dalje. Ima još jedan Vulić samo, muški, koji nastavlja granu Vulića. A Milići su otišli u Hrvatsku. Milići su se preselili i oni su primili drugu veru. Mi smo ostali pravoslavci. To je po maminoj strani. A po tatinoj strani isto jako zanimljiva priča. Čukunda da je bio sveštenik, išao je na Isusov grob na Magarcu, to su pričali u porodici. Jahao je dugo do tamo. Ima zanimljivih nekih detalja i tu i priča. Sa jedne strane, a sa druge strane su bili, kako je moj deda rekao, nomadi. Bili su jako zanimljivi, svi su bili riđokosi, ali se nije znalo u stvari tačno iz kog su kraja došli. Negde sa nekog severa, Sibira, Mongolije, negde odasle su došli. Šetali su se raznim predelima dok nisu došli za Stare planine. Odatle su iz Stare planine došli u Srbiju. I prezime Milošević je novo. On u stvari nije originalno prezime naše porodice. Sa tatine strane. A ima tu mnogo priče još. Bila je odličan đak, Vukovac. Išla na sve sekcije. Svirala nekoliko instrumenata. Imala je 16 godina kada je počela da peva i svira u školskom orkestru Nebeska konjica. Kad sam imala 4 godine, došla u muzičku školu i počela da sviram klavir. I to je bio početak u predškolskoj klasi u školi Stanković. E onda sam posle toga svirala violinu, dugo godina, 20 godina. Umeđu vremena sam svirala i gitaru i bas u školskom orkestru rock'n'roll. Onda sam takođe pevala i džez, pošto sam imala teču koji je vodio jedan od džezerskih trija poznatih ovde i u Nemačkoj. I znači, ne znam zaista kako bih rekla odakle je karijera počela. Može da se kaže da je počela u orkestru Radio Televizije Beograd dok sam svirala violinu, na primjer, sa svojih 16 godina. Može da se kaže da je počela u pozorištu Ex Art Doma omladine i atelje 212, gde sam bila glumica i violinista. Može da se kaže da je počela u klubu međunarodnog prijateljstva gde sam svirala sa svojim 40-ak bendova u Beogradu, jer je to bilo kultno mesto tada, to je bilo jedino mesto gde se svira rock and roll.